svoje govorenči. Šta o meni govore ljudi, ko je sin čovenči? A oni rekoše, jedni govore da si Jovan Krstitelj, drugi da si Ilija, drugi opet Jeremija, ili koji od proroka. Reče im Isus, a vi šta velite? Odgovarajući reče mu, blažen si Simone, sine Jonin, je telo i krv ne otkriše ti to, nego Otac moj koji je na nebesima. A ja tebi kažem da si ti Petar, i na tome kamenu sazidat ću crkvu svoju.